Što se tiče ubistva u kafiću Panda, mi smo imali mnogo indicija. Da li znam, nisam bio prisutan da mogu da vam kažem da znam ili ne znam šta sve, ali bih svakako voleo da mogu da dođem do dokaza. I čim budem imao da nešto konkretnije sa dokazima ponudim ljudima, to ću ponuditi najpre nadležnim organima. Naravno, znam da su porodice najzainteresovanije. Što se razgovora tiče, do kraja januara ću primiti porodice zainteresovanih na razgovor. Nema nikakve sumnje, nemam nikakav problem sa tim. Kao što primam, kad god mogu, što je moguće više ljudi, ja sam narodni predsednik i moj posao da odgovaram na neprijatne teme i neprijatna pitanja, ne na ono što je lepo i lako.